Pored sportskih aktivnosti udruženja Ja se bavim sportom, a Tila Zarevčanima je poznato i kao udruženje koje gotovo u svakoj prilici organizuje ili učestvuje u humanitarnim akcijama. I ovaj put klubovi su bili jedinstveni u nameri da se prikupi novac za sugrađanku Saru Matić, rekao je Nemanja Stolić. Ceo događaj je bio namenjen za Marinu još pre nove godine, nažalost posle te tragične vesti mi smo se odlučili da ovaj događaj ipak održimo. Na poziv Bojkaškog kluba učestvujemo u jednoj akciji sa kupljanjem novca za Saru. Samo da napomenem da se porodica Višnjić rekla da sam novac usmeri za lečenje Sare, koji je sad novac jako važan. Jedna lepa slika, ono što je jako važno su klubovi jedinstveni u nameri da sakupe novac i bez ikakvih problema smo se okupili svi zajedno i napravili smo dogovor da u svakoj nekoj sličnoj situaciji koji nažalost ima sve češće, da ćemo biti jedinstveni, da ćemo biti uvek na raspolaganju tim ljudima da pomognemo kako bi skupili što više novca. Na početku je naša misija udruženja bila neka druga, ali nažalost nismo mogli da ostanemo nemi ovakve stvari i bukvalno se sad udruženje i pretvorilo u to jedno humanitarno udruženje koje je uvek tu spremno da pomogne, a mi sportisti, posebno sportisti borilačkih sportova smo i tu na neki način imamo tu i moralnu obavezu da to radimo. Nekako trudimo se da mi budemo tu po strani, a da ta neka naša ideja i misija bude u prvom planu. Redovno svi su se okupili, svi su tu pomogli. Sad je samo važno da taj novac koji sakupimo, da pomogne Sari i ono uz Božju pomoć, ona sutra kroz neki period bude ponovo na terenu, jer inače odbojkašica, član odbojkaškog kluba Lazarevac, koji takođe sa odbojkašicama iz svog kluba i odbojkaškog kluba Kolubara došao da podrži ovu akciju. Humanitarna akcija pod sloganom "Ko ima srce, taj srce i daje" je dobra ideja i kickboks klub Kolubara se rado odazvao pozivu, rekao je trener Ivan Ranković. Ideja je odlična, naš klub kao i ostali klubovi danas borilački, uvek će se rado odazvati svakoj humanitarnoj akciji, jer tu smo da podržimo i druge i da pomognemo koliko god možemo. Pored nas tu je i boks klub Retest, judo klub Hrabro srce, karate klub Kolubarac, jedan deo Gresi Bara iz Beograda, brazilske džice kluba i tako. Iskoristio bih priliku da pozovem građanstvo da se u svakoj od ovih akcija. Mislim, malo je tužna priča sada, ali moramo se držati zajedno i moramo pomagati jednim drugima da se odazovu i da pomognu koliko god ko može. Hvala puno svima. Karate klub Kolubara zadovoljan je organizacijom u sportsko-rekreativnom centru Kolubara, koja ima za cilj da se što više novca prikupi za Saru, koja je svojevremeno bila član ovog kluba i trenirala karate. Podršku manifestaciji sa svojim članovima pružio je i judo klub Hrabro srce. Pa očekivao sam da će biti više publike, da neće moći da se uđe u salu. Mislim da je bilo kratko vreme za organizaciju, ali organizovano je sve fenomenalno. Mora pohvaliti Nemanju Stojić koji se angažovao do krajnjih granica. Mi smo tu samo da podržimo ovo i odazivaćemo se za svaku narednu akciju. I malo pre sam predložio Nemanji da se ovo češće organizuje. Sad nam je povod Sara Matić koja je bila član karate kluba Kolubara. Pokazat ćemo jedan trening svakodnevni koji uvek i radimo i bez publike. I publika će moći da se upozna sa našim sportom, pa će im se valjda i svideti. Prijatno sam iznenađen ovolikim odzivom i super organizovano sve, baš mi je drago. U ovoj humanoj akciji i predstavi borilačkih veština učestvovali su karate klubovi Kolubara i Kolubarac, kickboks klub Kolubara, bokserski klub Greatest, judo klub Hrabro srce, a publici su se predstavile i devojčice iz Lazarevca koje treniraju brazilski džiu-džicu. U sklopu manifestacije veče borilačkih veština prikupljeno je 213.000 dinara.